I pozdrav ljudi, došli s vama je Propali Balkanac. Nije mi bilo baš dugo, ali baš dugo. To je zbog poslova, kao što sam naveo na storiju na Instagramu, da ću izbaciti sinoć klip, ali to ako budem stigao, nisam stigao, pa evo sad barem jedan klip da izbacim. Nema vas ljudi dugo, ni vas, ni mene, pa pišite u komentarima šta da radimo, šta da snimamo, možemo da idemo negdje, radimo neki posao, čak ne znam ja šta radim. Dostavljač betona, ajmo jednu turu da obavimo dostavljača betona. Jučer sam teo baš da snimim klip, ali jebi ga. Radilo se, pa nisam mogao stignem i bila mi prazna baterija. Da mi nije bila vjerojatno prazna baterija na telefonu, vjerojatno bi snimio. Gdje ćeš bre? Koga jebe? Koga jebe on? Sorry. Ajmo da ga ugasimo ko se crta. Ne. Ja tako se znane malo. Izvinite na psopkama. Ko se crta. Provera. Ajde. Provera. Šta je ovo? Ne vidi se ništa. Provera. 123. 123. Dobro, ko se crta. Vozi beton. Cip, ko se crta. Ne. Pojas mi ne treba. Pošto nema murije. Ja mislim da ovo nikad nisam radio ovaj posao na kanalu. Op, gdje si krenuo? Imam 100 ovih poena i ne znam kome da prodam. Mislim 400k prodajem koće ili da skupim još 100 poena pa da otvorim kutiju. Donatorsku kutiju da otvorim. Za 200 poena. Tu mogu da izaberem i 4 slot vozila što nije loše. Ali dobro. Svako treba onom ko će da uzme nešto. Bus da kupim donatorske pojene isto. Šta vi mislite? Pišite mi u komentare. Da ili ne, da kupim, kad bude sad sniženje, da kupim donatorske pojene pa da otvorimo jedno par kutija i vidim šta ćemo da dobijemo. To bi bilo zanimljivo. Joj, ja ne sam da pređem granicu, joj. Ne sam da pređem granicu. Evo, dobro je. Ja se sad setio. Čekaj. Ja se sad setio. Evo vidite ovdje. 146 grama droge. Sva sreća pa sam se setio. Ili odmah 5 zvezdica. Ja bih rekao šta je ovo. Ajoj. Umalo da me navata murija sad. Ajoj. Gdje ćeš u krug, joj. Ja sam se zbunio. Sva sreća pa da sam otišao preko granice
Gdje Bobi ježa? Može i unaprijed, ali ovako da krenem od pozadi. Što volim ja unazad da vozim. U stvari treba unazad da se stane. Ne znam koliko je plata, ja mislim 4000 plata. Lijepo vrijeme u igrici, sve žuto, vrijeme. Sad je slučajno se promjeno vremena, sad još jače. Bolje onako, ovako. Kao tamno da će kiša možda neka. Nisam se ni stupao. A jebi ga, ne mogu da okrenem cijel ekran. Jebi ga, ne mogu da idem i na event. A kad bi otišao na ovaj event, spao bi u vodu. Joj, sad moram nekog čekati. Da mi otvori rampu, joj. Ako prođe, neće mi se otvoriti rampa i nisam ništa uradio. Ništa nisam uradio. Moram da idem oko. Kud baš da imam to kod sebe. Kad nikad nisam to imao. Jedino da sad čekam drugog betonaža. Da. Koje sam ja sreće. Koje sam ja baš sreće. Jedino da stane ovdje. Sad bi došao da sam išao okolo. Eno ga, taksista. Jebi ga, ajmo okolo. Auć, mušice napadaju. Nego šta, idemo dužim putem. Za 4K. Moram pod hitno da dam nekom ovu drogu. Nekome. Ljudi, pitali ste me za GT, da li ću da prodam, to će sigurno biti u komentarima, da li ćeš prodaš GT, ali GT neću da prodajem, još. Ali, pošto smo njih dosta nudili, meni prodaje, a prvo mi se javila Jovanovska ili Anđela za taj GT, pa ću prvo njoj ponuditi, pošto ona pitala, ako budem teo da prodajem, prvo ide njoj, pa tek onda ostalima. Želim da pozdravim sve vas što me podržavate na Instagramu Gagi Samp slike i bit će još slika za vas. Idemo samo jako. Ako se slučajno pitate što sam postavio Gagi sam slike, pa sam slike zato što na svakom serveru po slika koja i to je to, svaki server probam, kao što sam probao Balkan Extreme, pa me su opet zaključali, ne znam šta rade to, ali posle toga, iskreno moje mišljenje, posle toga je ovo najbolji server, drugi po redu. A tamo gdje sam postao helper, čas zaključavaju server, jučer cijel dan nisam mogao da uđem, danas, evo malo posle ću ući pa snimiti malo da vidite kakav je, kako vam se čini.
I tako ljudi, evo stigli smo ovdje. I tako ljudi, da vidite malo taj server. Radit ćemo nekoliko poslova, komunalac, može samo radi sam, što je jako dobro, mala plata, ali imaju dupli poslovi, kao mislim, dupla zarada na poslu, što mi se jednom ne u moj auto da udarim. Vidjet ćete i vi sami, što se meni nešto dopalo, kao kad sam dobio platu i zašao mi ceo izvještaj kao što sam slupao nešto što mi se jako sviđa. Ništa ljudi, predložite šta da dalje snimam, koji posao, možda koji je vama po najbolji mišljenju posao da se radi, pošto smećar ne mogu da radim, mogu samo da vozim kamion, drvoseću ne mogu ništa da radim oko toga. I tako ljudi, ako treba ubacite me u organizaciju neku, nemam TeamSpeak još na telefonu. I hvala vam ljudi što ste ogledali ovaj klip do kraja, nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, subscriber, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!